и подсимили donošimo na klipa dan smrti Depart prototype i napokon posle nekog duže vremena snim neku koronicu, znam da ovo nisam snimao, ali eto sada, znači evo ovo ono počinjemo. Dakle, ova igrica mene podsjeća nešto na Outlast, znači malo tako. I da, u suštini ovdje ima neki hodnik, što reći, inače možemo i da sprintujemo, znači na shift. I da, ovdje je malo i mračno, da kad nema svjetlo, telo ide da bude mračno. Inače ovdje piše shoot, znači već vidimo, znači ovdje da imamo neki pištolj u igrici. I kako se zove, da, ova igrica ima onako bolju grafiku, ali kad je ovako mrak, pa realno nema nikakvu grafiku, isto je može se vidi kad je ovako crno. I sad nešto pokušavam, gledam u nazad, ne znam ja, evo vidim, aha. Znači ovdje ima neku lampu i sada, što drugo imamo ovdje, nemam pojma, jelote, ima neki radijator, valjda, i neki ormarić, ali ja ovdje, i da, ima neku plastiču stolicu, ali ostalo, ja idem nešto u nazad, ali, ne znam, ovo je previše mračno, ne mogu da vidim što treba da radim. Čekaj, šut, tamo sam bio pa sam išao nešto unokolo, čekaj, ovdje ima neka vrata, sad ću vidim, ovdje ću vrata, evo, piše E, i sad je ovo crveno, ali evo, tamo se vratilo svetlo. Znači, ja to sam uključio sam struju, znači, i sada se bolje vidi, znači, evo ga, već vidimo pištolj tamo, leži na podu, samo čeka da ga uzmem, inače imamo neki grafit. Okej, ovdje opet piše E, znači, ukrećemo neki val, i sad će sigurno da otvorimo ona tamo vrata. Inače ovo je nešto kao tiho, osjećam, čujem neki kao nekom blagu atmosferu, ja da se čuje, ali čekaj se, idemo, uzim pištolj, evo, aha, ona je, dobro, znači, i da, evo ga pištolj, već vidim da mi je krvava ruka, i da, ovo je malo čudno, pošto, vidite kako brzo ovo mogu da pomeram, a sensitivity, ono, da, malo je čudno, nije baš usklađeno, ali dobro, sad kako ću da ciljem. Ali da, pošto imamo pištolj u igrici, sumnjam da ćemo samo da pucamo ovako u vrata. Sigurno će da bude tu nekih stvorenja, znači ova igrica je onako i bolje nego što sam očekivao. Ja sam mislim da samo ima dobru grafiku, ali izgleda da će imati dobar gameplay. Mislim, ne znam, vidim. Opa! Već počinje haos, izgleda. Evo, sad ovdje ne stala struja, ali ja ne vidim ništa, da. Aha, kad stanemo uz zid, ovdje se kao neko svetlo vidi, ovo me podsjeća na metro. Da, da, tamo u tim metro igri sam isto, kad staneš uz zid, kao malo se vidi neko svetlo. Ali ovo je nenormalno mračno u odnosu na metro. Ja mislim metro mračno, znači ovo je u crno, ko ugalj bre. Crnija ne možda bude, banta black. Čekaj, ovdje sam, aha, vrati, tu sam pucao, znači treba da idem tamo. Inače da, može se trči, i ovdje se vidio reflekciju do ovoga. Od ovim ormarima nemamo ništa, dobro. Čekaj, da li da idem tamo? Ajde, neću tamo da je mrak, aj ovdje. Imamo neka šta, neka motka. Okej. Čekaj, ovdje je, inače ovdje je malo svetska, onako kao malo da odpolju grafiku, ne znam. Ali, da, u suštini ovdje imamo neke lance, šta je ovo? Vrata, okej. Da li sam, ne, ovdje nisam bio. I ovdje nemamo ništa specijalno, znači izlazimo iz ove sobe i sada idemo, čekaj, gdje beše nisam bio, beše nisam bio ovdje. A ne, ovdje ne, ovo ne može da se otvori, Pa ništa, onda da se vratim tamo gdje je onaj mrak bio, znači jedino mi to preostaje, čekaj se ću da vidim. Ali ovdje je previše mračno, da ovo mi možete predvidjeti. Trčim unazad, vidio, mogu trčim unazad u igrici. Ali ne, ne, ovdje nema ništa. Ništa, ja se vraćam nazad, znači ovdje sam pucao ova vrata. Ne znam da li ovdje imamo nešto. Izgleda da nemam. Čekaj, šta je ovo? Ovdje je kao otvoreno nešto. Da li sam ovdje bio? Ovdje je isto mrak, ne vidim ništa. Ništa, ajde još nazad da se vratim, ne znam da li tu nešto mogu da nađem. Ali da, sad se ovdje gubim po ovim hodnicima, čekaj, ovdje je previše svjetlo. I sad sam se vratio na početak, ovdje sam bio, znam, u ovoj sobi sam bio, tako da nema ništa. Ok, verujem da meni za ovog ormana zapravo ima neki hodnik koje nekako nisam vidio, ne znam ja kako. Ali ovdje dole ima neki podrum, evo vidi se neke stepice, ali neću tu da idem, zato što ne vidim svjetlo, ovdje makar vidim, pa ne bi baš ono, znaš, da idem skroz u mrak, pošto nekoliko puta mi se već desilo to u ovoj igrici. Ali da, ovdje nemamo ništa, znači, ajde vidimo šta nas dalje očekuje.
Ok, ovdje imamo neko svetlo, čekaj. Da možda to mogu da... Čekaj, šta je ovo neka lampa? Aha, uzeo sam, da, možda se uzme, dobro. Iako nije pisalo je. I evo, ja sad imam moj flashlight, znači... Eto, ostvarila mi se želja, pošto sam to i hteo da imam. Gle, vidio ovo, maska, evo te, ovo kao, može se računati kao prvi jumpscare. Ali, mislim, realno, meni nije, zato što se nisam baš uplašio, ali... Ovdje imamo ove daske, čekaj, to sam vidio, da, sad se... Čekaj bre, kako da izađemo? Aha, ovdje ima ovo. Dobro, i onda... Čekaj, ne tu, nego tamo, dobro. Dakle, sad se vraćamo ovdje i ovaj dan što nismo mogli da vidimo sad. Možemo vidjeti malo jasnije, ali opet ovaj flashlight nije toliko jaka, znači kao da će se isprazniti baterija. Inače, nadam se da ne postoji... Vidi bro, kurac! Ok, ovo nisam očekivao, brate, ovo je baš bilo naglo, jebote. Ali, da, nadam se da ovdje municija nije onako slaba. Jebote, mislio sam će mi se krešuje, znači kako se zaledjela igrica. Ovo mogu da bude još strašniji jumpscare, zamisli ono, snima mi i kraša mi se igrici i onda shvatim da ne mogu da... Ali ne, evo, sad ovdje piše saving, znači imamo neki checkpoint isto. Ovdje, dakle, nemamo ništa. I da, nadam se da nemam malo municije i da ova lampa neće da mi se ugasi, znači, jer ipak ovo, to je sve što imam, makar za sada. Ne znam, možda ću naći neku pušku, nadam se. Ovdje piše this way, ajde da okrenem ovaj točak i da vidim šta me čeka tamo. Ok, ovdje me čeka još jedna vrata koja mora se otvore na ovaj način. Tako da jedino da mi prostaje da idem ovdje. I da, evo ovdje imamo opet šut, čekaj, ajde prvo pucam u to, valjda neće nešto iskočiti. Ovdje imamo, aha, neke prepreke, dobro, ništa, ono tu ne može bilo. Znači, samo ovdje, sad će da vidimo šta je ovo. Ovo je zaključano, znači ne može ništa. Dobro, ovdje, sad će vidimo šta će me snađe ovdje. Ovo mi izgleda kao neko mjesto gdje bi možda moglo nešto me tu juri, pošto onako malo šire. Ali, za sada nema ništa. Čekaj, vidim šta je ovo, ključevi, aha. Šta bi moglo da uključe... Ej, čujem neke korake! Gdje? Šta? Gdje? Evo. Dobro, pucam. Okej, jebote, ovo kao tiha igrice, samo djaru su ura zdaje, jebote, znači u iludaciji. Bukvalno ono probio mi uši se, znači ovo je i audio jumpscare, znači i uši mi se uplaše, ne samo oči, nego i uši. Dakle, uglavnom, čekaj, ovdje sam nešto čuo, aha, evo, znači uspio sam da otključam ovo. I da, kao što možete vidjeti, ovdje svuda kao neka voda, kao da je bila neka poplava u ovom podrumu, tako da, i da, ovdje piše this way. I da, dobro što ima vode, zato što tamo mogu da čujem korake kad nešto trči, znači, jer ovdje baš ne mogu toliko se slonim na čulo vide, zato što je previše mračna igrica. Znači, uprkos tome što imam i flashlight. I pored toga mi je malo secka. I ova vrata, ja se njih ne sećam, sad ću da vidim šta se tu... Aha, ima točak. I jebem ti mater, ovu masku, čekaj, ja sam prvo mislio, na trenutku mi se učinilo da je jedan od njih ludaka, ne. A ovu masku sam već video prošli put, ali se nisam uplašao, ovog puta baš joj nisam očekivao jer je već bio jedan jumpscare pa sam lako bio na oprezu i onda, ono, kako se zove, mislim, eto, da je to jedan od tih ludaka pa sam se malo štrecnuo, jel te? I ovo izgleda ono sa druge strane, da, ovu prepreku identično sam vidio, znači, to znači da sam sad sa druge strane. I kad sam okrenuo točak, ja sam vjerojatno otvorio onu drugu kao kapiju ili šta je već. Ali da, ovdje imamo kao neke hodnike, dakle i malo nešto pored toga, jel te? Ali da, ja sam morao da odem tamo, dakle sam se vratio. Čekaj, vratio sam se odavno. Znači, sad ću da idem ovdje i evo, kao što možete vidjeti. Ok, ovdje će izgledati da me napadne nešto. Pošto čini mi se da sam čuo nešto. Ovdje iz ormara, da neće možda... Aha, nema nešto. Dobro. Onda... Preostaje mi samo da... Čekaj, da, tu. Ovdje nema ništa. I sad idemo ovdje, imamo neke bare ovdje. Ok, čujem nešto, čujem. Čuje se. Čekaj, odakle se čuje? Nešto se dešava. I evo ga. To, evo, masku isto ima, istu masku ima kao ono. Samo što ovaj više od ovih ludaka. Ali, i evo, čekaj, gdje da idem? Ej, mogu trčim u nazad, inače da... Kako me ubio, jebote? A ne, ovo je neki drugi. Mora da je neki drugi. Inače, vi me podsjećaju kad se dere ovako, podsjeća me na ono... Aaaa, tako da nije baš toliko strašno, sad mi je malo i smješno.
Ali, znate šta nije smešno? Činjenica da sam se ja tek ovde risponovao, što znači da ću morati sve ono opet iz početka, tako da, bravo za mene. Cirkus. Mislim, šta ću, jebi ga, počeo sam se tresem. Jo, čekaj, pre kako? A risponovao sam se, znači nije ono, ok, ovo nisam očekivao. Ja sam mislio da je ono, da je baš ono tradicionalno, znaš, risponuješ i sad možeš sve iz početka, ono nešto si malo pre. Ali, ne, ovde je drugačije. Znači, ovaj lik mi je ovo iskočio, čekaj, sad ću da proverim. Kako mi je lik tako iskočio je, vrte, this way. Tačno, evo, tačno ovo otvorio, znači ne mora ono da radi, što sam malo pre. Okej, dobro, makar mi je to lakše. Ali znaš šta nije lakše? Činjenica da će ovi možda sad ovde negdje bliže da mi iskoče. I, da, uglavnom, ovaj mi je iskočio, čekaj, sad sećam se da je odavde bio. Evo ga, ajde u glavu da ga pucam, ajde, na cilje. Da li ja njega uopšte pogađam, jebote, život? Ja ne znam, ali vidim gde se nalazi, ne znam, mnogo, ovo seckam još, ja ne mogu lepo. Ja se klimam ovde kod sam pijan, a oni pa kod da su drugirani, znači. Ali ne znam, ovog puta ne znam da sam ga uopšte pogodio, ja. Čekaj sad, evo ga ovde će mi iskoči, čekaj, ajde, molim te pogodi u tu glavu, ajde, dobro, evo vidi kako je realistično, kako mu je eksplodirala glava, baš lepo. I sad ima ovaj tragovi krvi. Čekaj, evo ga, tačno ima još jedan partner, znao sam, imao sam osjećaj kao da me neko sleđe ubio, to i jeste. A čekaj, možda ih još ima, ne znam odakle će, da li će odavde. Evo, nešto se pomera, pomera se, sad se više ništa ne pomera, valjda. Prestala ova kao atmosfera, znači ova kao strašna, napeta atmosfera. Valjda. Jeste, prestala je. Dobro, ajde sad da nastavim, vidite kako izgleda lukov neke. Šta su, kao neke lutke, brate, ali imaju krv. Znači, jako čudna vrsta stvorenja, ovako nešto da sam nisam vidio. Sad, ovde sam bio, izgleda su oni iz ove slabe iskočili, a kad sam provjeravao, bilo prazno. Mislim, to ti je logika u horror igricama. Veoma je logično. Čekaj, gde sam ja prepošao? Da nema iz ovih ormara možda nešto, pa nema, evo, ne znam koja fora sad. A gledaj, ima točak bre, evo ga. Treći točak, okrećem, ali ne znam šta će on sad da mi otvori. Baš se pitam šta bi to moglo da bude. Sad će da vidimo. Čekaj, šta sad? Evo ovde nisam, da, ovde je bilo, evo, to je to. I imam neko svetlo, ovo nisam vidio do sad. Sad ću da idem tu, ovo izgleda kraj. Izgleda kao kraj, evo ga još jedan ovaj ludak, čekaj. Ajde ga roknem u glavu, ako je to ikako moguće. Ajde da gubim, ajde. Čekaj, šta je sad ovo, ajde da je ovde, valjda neće sledeće nešto da ne pane. Gle, vidiš što se svetlo menjaju. Ajde bro, ubij ga više. Ajde, ciljam, ali ovo je mnogo teško, zato što ovaj kod je pijan, znači kod je popio 10 litra rakije. Znači, čekaj, ajde sad. Evo, pao je, mrtav je, to je to. O, kako je, ovaj je kraj presekao ovu igricu, vrte. Znači, ubiješ ovog posljednjeg ludaka i samo piše end. Znači, ovde nemamo više ništa, ja sam ovo pauzirao igricu, znači to je to. Ovu igricu je napravio N4BA, da, znači ovo je zanimljivo. Bilo zanimljivo iskustvo, znači jedna od mojih omiljenih vrsta horror igrica gde postoji pištolj, znači gde možeš da ubiješ svog neprijatelja, znači podsjeća me na Cry of Fear i tako. I na onaj Grey, da, to je za Half-Life 2 mod inače. Inače, mogu bi malo da ulaganju s ovim Half-Life i Half-Life 2, da, znači snimat ću i Minecraft modovano preživljavanje, a i tako će bude neka horror igrica. Ako uspijem da nađem neku dobru kao što je ova, nadam se da ću uspjeti. A vi biste mogli da se subscribe-ate na kanal i to je bilo to što se tiče ovog videa i vidimo se uskoro. Ćao!